stavljam na glasanje predlog da Nikola Vučen bude izabran za predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci. Ko je za? Ima li protiv? Uzdržanih? Poštovani delegati, konstatujem da smo jednoglasno za predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci izabrali gospodina Nikolu Vučena. Dragi delegati i kolege naprednjaci, veliko hvala na podršci i poverenju koji ste mi ukazali izborom za predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Velika mi je čast što ću u narednom periodu voditi naš opštinski odbor, ali sam svestan činjenice da sam time dobio i odgovornost i obavezu. Zajedno moramo da nastavimo da vodimo našu opštinu na putu preporoda, da radimo još više i da sledimo politiku našeg predsednika Aleksandra Vučića za našu jaku i naprednu Smederevsku Palanku. Rezultati našeg rada vidljivi su na svakom koraku u našoj opštini i za nas ostaju dela. Gledajući ovaj film, podsjetili smo se na samo neke od projekata koje smo realizovali proteklih godina. Sve što smo do sada postigli, uspjeli smo jer smo radili zajedno, odgovorno, posvećeno, uz velika zalaganja. Od prvog dana krenuli smo da radimo vredno i predano, uprkos svim teškoćama sa kojim smo se suočavali, a za koje su ostale kao posledica nemara, neznanja i nebrige ljudi koji su uništili sve što je moglo da se uništi. Bez podrške čoveka koji se nesebično daje, vredno i predano radi i bori za svakog pojedinca Srbije, bez Aleksandra Vučića ne bi Palanka izgledala ovako kako danas izgleda. U sav naš trud ništa od ovoga ne bismo uradili bez Aleksandra Vučića. Uvek je bio spreman da sasluša naše zahteve i ispuni sve što je obećao. Posetio je našu opštinu 4 puta u poslednje 4 godine, a to nikada ni jedan predsednik do sada nije uradio. Ta podrška zahteva da i mi u svoje vreme, u potpunosti stavimo u službu obnove Srbije i našeg grada. Zato sada, svi zajedno, treba da gledamo budućnost, da imamo u vidu nove ciljeve i da svako od nas predano radi u interesu stanovnika naše opštine. U proteklih 5 godina rekonstruisali smo preko 75 km puteva, završili smo prvu fazu na rekonstrukciji bolnice, izgradili trgove, dečja igrališta, sportske terene, obnovili škole i vrtiće. Rekonstruisali smo i sve objekte kulture u našem gradu i započeli obnovu seoskih ambulanti na području opštine. Kruna svega u prethodnom periodu bila izgradnja i otvaranje južnokorejske fabrike Kyushin Keigo. Vidno smo usporili odliv stanovništva, što nas posebno raduje. Porast nataliteta je vidljiv i to su pozitivni rezultati našeg rada koji nam daju elan i snagu da nastavimo dalje. Mnogo toga smo uradili, ali pred nama je još mnogo posla. Mi smo ovde zbog naših građana i oni od nas očekuju još novih projekata. Kad imate podršku birača, tada je sve moguće. Dokazano veruju da su uz nas jesu rezultati na izborima i sve veći broj članova naše stranke. Posebno me raduje što su to uglavnom mladi i ambiciozni ljudi, željni rada i dokazivanja. Zato vas, drage kolege naprednjaci, pozivam da zajedničkim snagama dokažemo da Srpska napredna stranka može još mnogo da pruži našim građanima. Moramo da opravdamo poverenje koje su nam dali i koji opravdano mnogo očekuju od nas. Idemo napred u nove pobede. Završio bih rečima našeg predsednika. Srbija sanja i ostvaruje snove. Živela Srpska napredna stranka, živeo predsednik Aleksandar Vučić. Ja pre svega želim da čestitam Nikoli na izboru. Nikola je jedan dobar, ispravan mlad momak, koji je vrlo požrtvovano radi i kao predsednik opštine, kao predsednik odbora i zaslužio je vašu ovakvu podršku i siguran sam da će rezultati koji budu bili u narednom periodu biti i još bolji. Oni dobri jesu, ali uvek stremimo ka tome da budu još bolji i siguran sam da će biti. Želim da vam čestitam i zahvalim se na svim rezultatima, svima vama koje ste
napravili ovde za Srpsku naprednu stranku na svim izborima koji su održavani, bilo da su oni nacionalni, republički, predsednički, lokalni, svuda je rezultat ovde zaista bio izuzetan i to je pre svega zasluga svih vas koji ste u ovoj sali, a sigurno sam i zasluga mnogo, mnogo naših aktivista koji danas nisu ovde sa nama, koji su dali veliki doprinos da takvi rezultati budu. Ono što je bilo iza nas, ostaje iza nas. Znate kako kažu, voda koja proteče više se ne vraća uzvodno, ona je protekla. Dolazi neka nova voda, dolaze neki novi izazovi, dolaze neke nove obaveze koje su pred nama i prisetimo se, analiziramo i arhiviramo ono što je bilo iza, okrećemo se obavezama koje su ispred nas, a ispred nas je mnogo izazova. Pre svega da odbranimo državu od onih koji bi na neozbiljan način da je uvuku u sukobe, konflikte, izolaciju, u nemire, u sve ono što bi nas unazadilo, pre svega porušilo ono što smo uradili, a zatim nas unazadilo decenijama. Unazad i zbog toga je odgovornost Srpske napredne stranke u svakom opštinskom odboru, pa tako i Smederevskoj Palanci, da državnu politiku koju predvodi naš predsednik brani nepokolebljivo na svakom, u svakom trenutku. I u Azani, i u Kusatku, i u Glibovcu, i u svakoj mesnoj zajednici, Markovcu, da ne nabrajam sad sva mesta i sve mesne zajednice ovde po Smederevskoj Palanci, ali u svakoj da branimo ono što jeste politika koja je dala mogućnost i priliku da vi ovde danas izgledate drugačije nego što ste izgledali kada sam ja recimo prvi put ovde bio pre, ako se ne vrame, nekih 6 ili 7 godina. Dakle, to je sada nebo i zemlja. Smederevska Palanka je danas nebo i zemlja. Ja kad sam došao 2017. Stekao sam onako neki utisak, ovde vreme malo stoji, ovde baš ne izgleda kao da je perspektiva nešto o čemu ljudi razmišljaju i čemu se nadaju. A danas, evo, tih 6 ili 7 godina kasnije je potpuno drugo mesto. I naravno da još ima prostora da se napredi. Naravno da ćete vi još da napredite. Treba da budete složni, treba da budete odgovorni, vredni, marljivi, da branite ispravnu politiku, da radite požrtvovano i marljivo zajedno sa opštinskim rukovodstvom i da beležite rezultate, da se borite za svoju opštinu, da se borite za svoje selo, za svoju mesnu zajednicu. To je posao svakog od nas, to je posao pravog, rekao bih, naprednjaka koji se bori za ono gde živi, koji hoće da ostane tamo gde živi i bori se za to da unapredi kvalitet života i da obezbedi da možemo da na miru živimo i da radimo. Najveći naš nacionalni interes jeste mir i stabilnost, to nemojte da smetnete s uma, jer iz mira i stabilnosti se generiše i ekonomski napredak i može da se da 30 miliona ovde za bolnicu i može da se otvori fabrika koja zapošljava 100 ljudi i može da se asfaltira grad i tako dalje, da se unapređuje kvalitet života, samo ako ima mira i stabilnosti. Zbog toga je, ponovit ću još jednom, velika odgovornost na Srpskoj naprednoj stranci kao stranci, a na svima nama kao delu, odnosno kao članovima te stranke, da očuvamo našu unutrašnju stabilnost, da budemo čvrsti i jaki, jer samo tako možemo da očuvamo i stabilnost u državi i da nastavimo dalje da se gradimo i da se razvijamo.